Pirotski radnik imaće težak zadatak da u nedelju u Lazarevcu osvoji važne bodove u borbi za opstanak. Kolubara se bori za sam vrh tabele i plasmanu elitu, ima sjajnog trenera i ekipu sa nekoliko bivših superligaških igrača. Bez obzira na sve to, trener Belih Perišić veruje u svoj tim i pozitivan rezultat. Ozbiljan respekt prema svima, ali mi moramo verujemo u nas. Prvi korak smo svi zajedno prošli, bila je teška situacija, ali opet kažem, laka, teška, sve to dođe na kraju na isto ako smo mi dovoljno jaki da to iznesemo. Spremamo se, vidim da igrači, zadovoljan sam s odnosom igrača, zadovoljan sam s energijom koju oni emituju u toku treninga i to je ono što meni daje snagu da verujem da u nedelju, da ćemo mi uraditi sve ono što je do nas, da ostvarimo naš cilj, a mi se pripremamo celo ovu nedelju da naš cilj bude pobjeda, kako god to zvučalo. Ja ne mogu da obećam pobjedu, ali bi to zvučalo neozbiljno, ali mogu da obećam da ćemo biti maksimalno organizovani i da ćemo imati sjajnu energiju i stav da pokažemo zašto smo otišli u Lazarevac. Trener Belih ističe da sve zavisi od njegovih igrača, da protivniku ne smeju da poklanjaju prilike i greške svedu na minimum. Ljudi, dosta je poklanjen. To se im rekao i u slačionici, mislim sad je tu napravljena neka fama, ja stvarno ono što sam rekao i ti momci se trude, oni daju maksimum, naše obaveze samo da im pomognemo u tim nekim momentima utakmice, da nađu najbolje rešenje koje ta situacija nalaže, a to je automatski i njihov kvalitet. I mi nećemo više poklanjati, to mogu da vam obećam, ali pokušat ćemo da kažnjamo protivnike na njihove greške. Perišić u Lazarevcu moći da računa na sve fudbalere, nema kažnjenih i povređenih igrača. Na sve igrače mogu da računam, čak mogu vam reći da ja na današnji dan još ne znam ni ko će početi utakmicu, jer to je ono što mene raduje. I želim da znaju, i to ću im i danas reći, još dva dana imaju, da me ubede možda neki momci kojima nisam ni u jučerašnjem danu ili u jučerašnjem treningu ih stavio među 11, ima još dva dana vremena da me ubede da sam možda ja pogrešio. Tako da ja stvarno hoću da se opredelim za 11 momaka koji će da krenu sa željom da pobede. Da li ćemo mi to raditi ili nećemo, ja to opet kažem, to je fudbal, ali mi moramo da imamo cilj pre početka utakmice. Utakmica Kolubara Radnički igra se u Lazarevcu u nedelju od 18 sati.